Dobrodošli, u ovom videu ćete vidjeti kako podižemo grede koje će nositi krov. One su 7 metara dugačke, 10 cm širine i 16 cm visine, ako se ne varam. Jeste, 16 cm. Jako su teške i ima ih 11 komada za postaviti. Malo po malo digli smo ih sve. Vidite ovdje kako smo podigli na ram kuće i sada guramo napred da ide prema merdevini. Tamo na merdevine će se nasloniti i onda ćemo je gurati i merdevir će nam pomoći kao da je još jedna osoba tamo, verovali ili ne, vidjet ćete u videu. Nekako kad stavimo gredu one počne se ljuljaju levo i desno i onda idu napred. Baš nevjerovatno, evo sad ćete vidjeti. Kad gurnemo vidite kako se njišu levo i desno i bukvalno se nameste kako treba. Mogu vam reći da je ovaj dan bio jako fizički težak dizajući ove grede, ali smo sve završili u jednom danu, verovali ili ne. Moja supruga je jako jaka žena, vidjet ćete to kasnije. A ako ste pratili do sada, vidjeli ste do sada da je jako jaka žena. A što ima volju, to je strašno. Želi isto što i ja i želimo da završimo ovo što pre, do zime ako Bog da. Evo sada pomeram merdevine da priđemo ovoj gredi i da je zavrnem. Šta radim trenutno? Izmerio sam L profil. Pošto postavljamo L profile, ne šrafimo grede za ovaj stup dole, nego ih šrafimo metalom. Ovdje sam izmerio tačno gdje treba greda da bude, da ima rupu. Bušim je sa ovom bušilicom naravno, koja se često zaglavi pošto je ručni rad više nego da je stvarno ona prava da sam kupio. Ona mi naravno uvijek pomaže, dodaje mi da ne moram silaziti, penjati se i svašta nešto. Sada nabijam šraf kroz ovu drugu stranu, postavljam L profil sa jedne i s druge strane. Šrafovi su za ključ 22, ja mislim, ako se sećam dobro. Sa ove strane ću držati naravno mašinom, a s druge strane ću ključem, da se slučajno ne bi odvrnule. Pre nego što je zavrnem za gredu dole, moram je tačno nacentrirati, pošto nam je greda na svaki 50 cm. Ja znam da ljudi preporučuju da to ide i na 75 i na metar, ali mi smo telo na 50. Evo sad vidite ovdje pričvršćujem L profil za gredu, za nosiću gredu koja će držati krov. Tako da, ja mislim da ovo neće nigdje ići, šta vi mislite? I naravno nastavljamo sa svim ovim. Idemo dalje, udaramo kako stignemo. Želio bih u ovom momentu da vas zamolim, ako možete da nas zapratite, da podelite ovaj video sa svojim prijateljima. Ako možete, dajte nam neki savjet, da li smo mi ovo dobro radili. Živo me interesuje, pošto mi ove grede nismo šrafili kroz gredu u ovu donju gredu, mi smo samo stavljali ove metalne L profile. Sa debelim šrafovima naravno, nigdje se to nije makao, ali me živo interesuje vaše mišljenje. Ako nas možete zapratiti ili bio, odlično, hvala, pa da nastavimo. Evo vidite, ovdje opet idemo još jednu gredu. 11 greda smo postavili. Sve jedna je bila teška do negdje sredine. Posle sredine sve je išlo lakše i lakše, valjda smo uleteli fazom kako se to sve radi. Onda, da vam iskreno kažem, posle 6. sve je išlo lakše i lakše, jer nekako vidiš kraj, nekako vidiš da dolazi. Evo vidite kako ovdje poravnjavam gredu da dođe na svoje mjesto. Pre nego što je zavrnem. Ovdje vidite, malo krenem s jednim šrafom, pa onda zavrnem drugi, skroz za kraj. Da ne bi pobegla, samo držim jednu stranu. I onda naravno ovu skroz za kraj. Sada ćete vidjeti kako dižemo ove grede. Kanapom je podignem malo, pa onda na leđa. Onda dignem ramenom, a moja supruga gura pozadnje. Onda ćemo da je podignemo i da je guramo zajedno. Guramo kako možemo. Teška je, stvarno. 7 metara sa 10 cm, 7 metara dužine sa 10 širine i 16 visine. Da onih merdevina nije bilo, ne znam kako bi ovo odradili. A vidjet ćete. Evo s ove strane vidite kako nam merdevine pomažu. Za malo nisu pale.
I naravno, ja sam sišao dole da ja to pomerim. Žena kad me ubila nije. Bojala se da mi ne padne ovog greda na glavu, to bi bio kraj mene. Ali, da vam kažem, nisam više ni razmišljao. Samo sam hteo da ovo završim što pre. Evo vidite, dobre merljive. Sad će ga opet ramenom dići i gurnuti, a moja supruga gura sa one druge strane. Naravno, poravnjaću koliko god mogu. I ponovo, buši, meri u stvari, pa buši, pa postavi L profile, pa zavrni L profile, za noseću gredu, onda zavrni, onda premerite da li je greda nacentrirana i onda zavrnute za ovu donju gredu. Evo vidite, čitav proces još jedan. Ruke su nam otpale, noge su nam otpale, ali da vam kažem, sve smo završili u jednom danu. Za jedan dan ovo sve uraditi nas dvoje, gledao sam neke majstore koje potroše po 4-5 dana. Zato što efektivno rada imaju od 8 ujutro do nekih 11, pošto se umeđu vremenu pije kafa, pivo i ne znam nija šta. Ako ste mislili, se zapinuli ideje, pa tu je ona, nigde ona nije odšla. A da, majstori, dok ih nahraniš, napojiš i efektivno rada 3 sata dnevno, posao se može odužiti po 7 dana, znaš što se može završiti u jednom danu. Supruga mi uvek pomaže, uvek mi dodaje, da vam kažem, bez nje stvarno ne znam kako bi ovo uradio. Evo sad ćete ponovo vidjeti, krenem malo sa ovim šrafom, onda zavrnem ovaj drugi skroz do kraja, baš ga ono utemeljišem što bi rekli, i onda zavrnem ovaj do kraja. Sada vidite kako spuštam ove grede, pošto mi je sva građa istovarena gora bila na putu. Postoji jedan put iznad nas, 100 metara od nas. I jako je nizbilj. I onda ovako crknem dok je spustim, ali da vam kažem, bolje je ovako nego da je dižem uzbilj. Ja je vežem kanapom i onda krenem s njom da hodam napred. Ona inercija mene počne da gura i onda bežim. Evo, malo i poljubac, van kamera. Naravno, onda počnem da bežim, da mi noge ne slome. Mogu vam reći da je bilo jako, jako zeznuto. Ali i to smo odradili. Evo moja supruga zove psa, ko zna gde se krije. A brzo će ona. Ona mora nju da poljubi svaki put kad je nazove. Evo je, bez greške. Sada ćemo ovu gredu isjeći, pošto čovek koji nam dotera građu uvek ostaje malo duže. Supruga će da sedi da je drži pošto se pomere. Naravno, testerom ne mogu skroz do kraja, pošto mi i dalje onaj nož nije dovoljno dugačak, ali brzo ide. Videli ste kako sam podigao kanapom. A evo moje jake žene. Ona kaže, ja sam jaka. Mogu vam reći da jeste. Veoma jaka žena. Sad će ona to da podigne sa mnom, ja ću da dižem s jedne, a ona s druge strane. I ona diže, a ja guram. I kako god, opet merdevine dođu na svoje. Jako naporan dan. Sunce je bilo sakriveno iza oblaka i mogu vam reći da mi je jako drago, pošto bi popadali nesvest. Jer sad smo očistili sve ovo okolo i sunce u ovo doba dana tačno bije u glavu. Nevjerovatno, ali polako sve dolazi kraju. Evo vidite. Moja supruga je malo snimala pre nego smo završili i ona jede bube i onda povraća. Ovako izgleda kako je sve na kraju ispalo. Pogledajte, recite nam da vam se sviđa, da li je ovo dobro urađeno. Šta vi mislite? Živo me interesuje. Evo malo i sa druge strane da pogledate. I naravno od pozadi će biti isto tako. Hvala vam na gledanju i nadamo se da ste uživali. Do sljedećeg puta, vidimo se.